Poslanici Republičkog parlamenta izjasniće se tokom decembra o predloženim izmenama zakona o poljoprivrednom zemljištu. Koje sve novine donose predložena rešenja, zašto su izmene zakona naišle na veliki otpor u Vojvodini, ko to bespravno koristi državne parcele, ko će od države moći da zakupi, a ko da kupi poljoprivredno zemljište, samo su neka od pitanja za moju gošću. Evo koja. Rođena je 1964. godine u Ivanjici, gde je završila osnovnu i srednju školu. Studije agronomije završila je u Čačku, nakon čega je doktorirala na Poljoprivrednom fakultetu. Autor je više od 200 naučnih radova i saopštenja, a objavila je i monografiju, praktikum i više publikacija iz oblasti tehnologije gajanja domaćih životinja. Takođe je učestvovala i u realizaciji više domaćih i međunarodnih projekata. Trenutno obavlja dužnost ministra poljoprivrede i zaštite životne sredine. Ona je Snežana Bogosavljević-Bošković. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Da krenemo od toga o čemu pišu novine. Na kraju imat ćemo to da traktori ne mogu pred vladu, a to sve apropo protesta koji su poželili da održe 26. novembra, vožnju protestnu traktorima koje organizuje LSV, cilj je da se ukaže na goruće probleme u poljoprivredi. Koji to problemi postoje u poljoprivredi iz vašeg ugla? Nema sumnje, ono što je ovog momenta za neke najproblematičnije, to je činjenica da vlada i ministarstvo su apsolutno odlučni da uspostave red u zemljišnoj politici. Nema dileme. Podsjetit ću vas da je na dnevnom redu zakon o poljoprivrednom zemljištu, da smo radili na pripremi ovog zakona sa ciljem da oko skoro 600.000 državnog poljoprivrednog zemljišta stavimo u sistem, odnosno da ga stavimo pod kontrolu. Otkud 600.000? Otuda što čak 330.000 prosečno na godišnjem nivou ne uđe u godišnje programe zaštite. Šta znači staviti pod kontrolu? Znači da ne bude u sivoj zoni. Trenutno to zemljište je u sivoj zoni. Država gubi na milione evra. Procene naše su više od 100 miliona evra godišnje. Velika šteta se time čini poljoprivrednicima. I ne samo šteta, velika nepravda. I zato sada oni koji su najglasniji, koji se protive predlogu i koji pozivaju na proteste, su u stvari protiv uvođenja reda u ovoj oblasti. Oni su ti koji ne vide ili, ja bih pre rekla, ne žele da vide korupciju, ne žele da vide uzurpaciju, ne žele da vide povlašćene pojedince koji u sprezi sa lokalnim moćnicima godinama koriste najplodnije i najkvalitetnije poljoprivredno zemljište. Oni se sada pozivaju na male poljoprivrednike. Oni štite male poljoprivrednike, ali kako? Tako što ih pozivaju na proteste. Tako što ne kažu ni jedno rešenje, ne daju ni jedno rešenje, ni jedan predlog. Ajde da krenemo od toga. Prvo, da li se zna koliko tačno država ima poljoprivrednog zemljišta? Zna se. 830.000 hektara. Od toga 330.000 hektara se izuzme po raznim osnovama iz programa davanja u zakup. Od onoga što se daje u zakup, što je predmet licitacije, polovina se ne izlicitira i polovina se ne da u zakup. Znači, tek oko 250.000 hektara izdamo u zakup. Znači, 580, znači skoro 600.000 hektara je po nama u sivoj zoni, jer nemamo prihod, jer to zemljište nije dostupno srpskom poljoprivredniku, srpskom seljaku. Mi želimo to da promenimo, mi želimo da uvedemo red. Verujem da sada neko ko se apsolutno ne razume u to što vi pričate, a interesuje ga kao građanina, ne shvata kako vi znate šta je u sivoj zoni, a to ne možete da kontrolišete. Na koji način? Znamo zbog toga što postoji katastar nepokretnosti pri Republičkom geodetskom zavodu, koji tačno ima podatke o tome koje su to parcele u vlasništvu države. Verujem da to nije nešto što može da se sakrije, ali kako u sivoj zoni? Svaka lokalna samouprava je dužna da to poljoprivredno zemljište koje se nalazi na njenoj teritoriji ponudi na javnu licitaciju, na javno nadmetanje i da da u zakup. Pritom je dužna da te procedure budu pravične, da bude to zemljište dostupno svim poljoprivrednicima, a ne kao što je sada
često slučaj da prosto moćni pojedinci u sprezi sa lokalnom vlašću uvek budu ti koji zakupljuju isto državno poljoprivredno zemljište. Pritom onima malima i onima koje oni sad pozivaju na proteste ne ostaje na licitaciji ništa ili ako im ostane, onda im ostane zemljište lošijeg kvaliteta. Pritom želim još jednom da kažem, Srbija ima problem zato što ima ogromnu površinu koja je neobrađena i neuređena. Srbija nema problem u tome da li će biti dovoljno zemljišta za naše poljoprivrednike. Biće ga dovoljno. Imamo ga dovoljno. Naš cilj jeste da ono bude obrađeno. Dobro. A oni hoće da kažu da mi pravimo zakon i da pišemo da bi mi našem poljoprivredniku naštetili. I to je apsolutna neistina i nije tačno. Recite mi, ko to uzurpira državno poljoprivredno upravo zemljište? Ovi moćni... Koji su to firme? Ko su ti pojedinci protiv kojih ste vi pokrenuli postupak? To su upravo moćnici. Ko su koji ti moćnici? Su moćnici koji su poznati organima pravosuđa, koji će tek biti poznati jer su naše inspekcije na terenu. Mi ćemo to raditi na najbolji mogući način jer ne želimo da se niko izvuče i da bude nekažnjen u celoj ovom poslu. Dobro, protiv koga ste vi pokrenuli postupak? Znaju naši poljoprivrednici ko su. To su njihovi komšije. Znaju oni i o tome ne žele da govore jer prosto nije popularno danas u Srbiji prozivati nekoga, pogotovo ukoliko ti je komšija ili neko koga već poznaješ. Ti koji su, vi hoćete po imenu i prezimenu, ja nemam njihova imena i prezimena ovde, ali ih ima i sud i tek će ih imati. Jer, kažem, upravo naše inspekcije i organi države Srbije su na terenu. Vi znate protiv koga ste pokrenuli mi postupak? Mi znamo da smo pokrenuli postupak, da su ti postupci u toku. Koliko da je smo to postupaka? Koliko je to ljudi? Koliko je to firmi? Vrednost koju mi trenutno protražujemo je skoro 30 miliona evra. To su postupci koji traju i po nekoliko godina. Vi treba da znate da smo mi odnedavno na vlasti, da sam ja odnedavno preuzela ovaj resor, da nema tek nešto više od godinu dana i naravno to je ono što sam nasledila, ali je mnogo više takvih i kažem, oni su u postupku procesuiranja. Dobro, koliko je to firmi otprilike? Ja opet vam kažem, oni su u postupku procesuiranja. 91 poljoprivredni kombinat je nekada postojao u Srbiji. 108 poljoprivrednih dobara, svi su oni propali nespretnom privatizacijom. Po nekoliko puta su privatizovani. Njihovo zemljište takođe uz one objekte je otišlo u privatizaciju. Znate šta je problem? Problem je što kada se nama kao građanima kaže kradu vas. Dakle, ako je to što vi pričate tako, dakle, neko je pokrao ne samo svog komšiju, nego je pokrao i od svih građana Srbije novac, je li tako? Tako je. Ko su ti ljudi? Dakle, mora nekako da se napravi red. Kažete, pokrenuti su postupci, 30 miliona evra, ovde se ljudi procesuiraju za mnogo manje novca u ovoj državi. Dakle, koje su to pojedinci, ko su najveći u tom lancu, koje su to firme? Morate da nam kažete, nemoguće je da ne znate. Ja opet vama kažem da je to stvar pravosudnih organa Republike Srbije i opet vam kažem da predmet ovog zakona nije da ja vama danas kažem ko su ti ljudi. Oni će sasvim sigurno i firme i pojedinci će biti kažnjeni i u onoj meri u kojoj bude bilo potrebno. A kako znate da će biti kažnjeni kada niste... Pa mi verujemo u pravosudni sistem Republike Srbije i verujemo u ono što radimo i znamo da radimo dobre stvari, da radimo stvari u interesu države Srbije, u interesu njenih građana i u ovom slučaju u interesu poljoprivrednika. Naš zadatak je da državno zemljište bude ponuđeno poljoprivrednicima u zakup. Svi oni koji ga uzurpiraju neće moći više jer ćemo uzurpatore kazniti. Na taj način što ćemo im skinuti rod. Mi ne možemo uvek da znamo ko su oni jer neće da kažu njihovi komšije ni sugrađani ko su ti. Ali mi znamo koji je to parcela. Oni obrade nekada parcelu noću. Mi ćemo skinuti rod. To je nalog za lokalnu samoupravu da skine rod. Lokalna samouprava će dobiti zadatak da to kontroliše. Ukoliko se ogluši o ono što je predmet ovog zakona, neće imati mogućnosti da ne bude kažnjena. Predvideli smo sa centralnog nivoa da Ministarstvo financije
financija obustavi transfer sredstava tim lokalnim samoupravama. Jer ne može ministar, Ministarstvo poljoprivrede i uprava za zaštitu, odnosno za zemljište, da ceo posao na terenu sprovede. Mi ovde svi moramo da budemo partneri ako želimo da pošteno i pravično koristimo državni resurs. A poljoprivredno zemljište je državni resurs. Na, i za ovih nekoliko, meseci, nešto više od godinu dana koliko ste na vlasti, gostovali ste nekoliko puta ovde kod nas, ali vas nikad nisam videla tako ljutu. Zbog čega ste toliko ljuti? Zato što mislite da... Nisam ljuta, ali ja moram da vam kažem da nikada ranije nije u izradi jednog zakona učestvovao ovoliki broj aktera, i to onih kojih se direktno tiče problematika. Učestvovali su poljoprivrednici, predsjednici asocijacija poljoprivrednika, poljoprivrednih udruženja. Mi smo, ja sa njima sam zajedno danima uz radnu grupu sedela, i oni dobro znaju da nije lako napraviti kompromis i napraviti zakon koji će pomiriti interese poljoprivrednika sa juga Srbije, interese poljoprivrednika iz Vojvodine, malih, velikih, stočara, ratara. Znači, oni znaju da smo svaku stavku zajednički prešli. Svakog od njih je uvažena poneka primedba i poneka njihova želja, da tako kažem, ali nismo mogli sve svima da izađemo u susret. Hteli smo da svi budu podjednako zadovoljni i svi podjednako nezadovoljni, i mi smo taj efekat i postigli. Podjednako zadovoljni i nezadovoljni. I podjednako nezadovoljni. Kada će stranci moći da kupe poljoprivredno zemljište u Srbiji? Po sporazumu koji su potpisali 2008. godine, naši prethodnici 1. septembra 2017. godine, ali opet kažem, stranci po ovom zakonu ne mogu da kupuju zemljište. Ovaj zakon ne uređuje pitanje prodaje zemljišta strancima. Isključivo prodaja se pominje u kontekstu prodaje domaćem poljoprivredniku, i to na inicijativu malih poljoprivrednika koji su od nas to tražili, želeći da na taj način povećaju svoj posed. Oni su učestvovali i u formulisanju stava ovog zakona, odnosno člana ovog zakona kojim se to reguliše, a upravo oni su danas ti koji organizuju proteste. Pa molim vas lepo, pa kako da ne budem ljut? Pa vidite da ste ipak ljuti. Recite mi, a da li će veliki investitori imati, zaista kao što se i priča, prednost prilikom zakupa poljoprivrednih parcela ili ne? Veliki investitori će dobiti mogućnost ne zbog njih, nego zbog nas, zbog našeg poljoprivrednika, zbog bržeg razvoja poljoprivrede, da jedan deo ove zemlje za koju kažem da se sada ne koristi, iskoriste, ali da investiraju, da ulože velika sredstva, ne opet kažem zbog njih, nego zbog naše poljoprivrede, da ubrzamo razvoj poljoprivrede, da pomognemo malog poljoprivrednika. Znate kako? Dakle, imaće prednost. Odgovor na moje pitanje je da, imaće prednost veliki investitori. Imaće prednost veliki investitori za deo zemlje koji je predviđen ovim zakonom, a predvideli smo do 30%, razumete? Znači, raspoloživog fonda, a sada već imamo 70% zemlje koja se ne koristi. I znate zašto? I znaju oni koji danas organizuju protest, da su nam bila udruženja poljoprivrednika sa juga Srbije, iz centralne Srbije, koja su isključivo od nas tražila i velike investicije, one koji će njima napuniti štale i obore, jer u Srbiji je na stotine hiljada štala i obora praznih. Ljudi hoće da rade, ljudi su vredni, ljudi su spremni, ali ne mogu jednostavno da pokrenu proizvodnju. I njima je odlična ideja ta da dođu veliki koji će im dati repromaterija sa kojim će oni raditi i kome će oni posle toga prodati svoj proizvod, znači imaće siguran plasman. Vi ne možete da verujete, ja mnogo putujem po Srbiji, mnogo toga gledam, sa ljudima razgovaram, zaista potrebna je velika pomoć poljoprivrednicima na jugu, na istoku, pa i na zapadu, u centralnoj Srbiji. I njihova je ovo zamisao, i njihova ideja, i njihova je podrška da ovakva jedna odredba u zakonu stoji. I opet kažem, to sve odlično znaju, baš oni koji danas organizuju proteste. Jedna od zamerki se odnosi na mogućnost zakupa na 30 godina.
Čime vi branite to rešenje? Pa i to sam ljuta. Znate zašto? 30 godina smo došli do toga da to bude zakup na 30 godina na predlog naših poljoprivrednika i to udruženja iz oblasti stočarstva. Mi imamo njihove predloge koji su u zvaničnom dopisu poslati nama. Do sad je moglo da se državno zemljište zakupi na 20 godina. Tražili su da se taj period poveća. Zašto? Zato što je potrebno duže vreme da bi oni više i sigurnije investirali. Mi nismo mogli da njih, da kažemo da bude za njih 30 godina, za neke investitore 20 godina, prosto tražili smo jedinstveno rešenje. Imajući u vidu da je svuda u okruženju, u zemljama, taj period različit, da ide i do 50 godina, mi smo smatrali da treba da usvojimo predlog našeg udruženja koji se bavi proizvodnjom mleka. Inače, u pitanju je reprezentativno udruženje koje okuplja najveći broj proizvođača. I otuda je taj period 30 godina. Naravno, još jednom kažem, mi predlažemo, Skupština donosi odluke. Poslanici će imati priliku da se izjasne o svakom predlogu. Svi će imati priliku da podnesu amandmane. Ukoliko njihovi amandmani budu dobro obrazloženi, ukoliko mi zaključimo da će oni zaista poboljšati predložen zakon, svakako oni će biti i usvojeni. Srbija, da bi bila primljena u Svetsku trgovinsku organizaciju, jedan od uslova je da se omogući promet GMO proizvoda. E sad, da li su tačne te spekulacije da su spremne izmene zakona o genetski modifikovanoj hrani? Dakle, da li ćemo morati da i mi to primimo u našu državu? A znate koliko je javnost protiv toga? Građani Srbije treba da znaju da je u procesu pridruživanja Evropskoj uniji na Ministarstvu poljoprivrede i zaštite životne sredine 2/3 zakonskih regulativa i zakonskih propisa koji se moraju uskladiti. Građani treba da znaju da mi svesno i predano radimo, savesno i predano radimo, da smo pripremili brojne zakone koji su usvojeni. Hoćemo li dozvoliti promet GMO proizvoda? Mi o tome ćemo razgovarati narednih godina. Ne treba zaboraviti da se na nivou Evropske unije regulative često menjaju. Do skora je važila zabrana, odnosno bila je dozvoljena i proizvodnja i promet genetski modifikovanih organizama u Evropi. Nedavno, pre 10 meseci, doneta je odluka posebnom direktivom da se prosto države članice izjasne o tome da li hoće da dozvole proizvodnju i neće. I države su se izjasnile, 19 njih su protiv proizvodnje. Naravno, promet je svugde dozvoljen, ali mi ne znamo šta će biti u narednih nekoliko godina. Možda će oni zabraniti promet. Zašto bismo se sada njime bavili kad imamo jako puno gorućih problema i gorućih poslova koje moramo da završimo? Koji rok kao garant možete da date da nećete dozvoliti promet GMO? Ja ne mogu da dam rok. Pa dobro, ali mogu kažete, da garantujem. Ali kažete, ali prosto u narednih nekoliko godina može da se desi. Da imamo goruće probleme poput ovoga, da imamo goruće obaveze u procesu harmonizacije i usklađivanja. Ukoliko mi budemo članica Evropske unije za 2-3 godine, što svi se nadamo i očekujemo, onda ćemo pred taj ulazak sesti pa ćemo videti kakva je trenutna direktiva po tom pitanju u Evropi. Dakle, nećete morati dok ne budemo sigurni da ćemo ući u Evropsku uniju menjati zakon. Ja se nadam da i mislim i ubeđena sam da u Srbiji ništa se ne mora. Ovo je sve stvar, znači, naše dakle, ovo što dobre se priča, volje ja vas da ovo se usklađujemo sa evropskim zakonodavstvom. A ono što kao ministar mogu da kažem, da je, to je da dok sam ja na ovoj poziciji, ništa se neće raditi ispod žita. Kada bude, ako bude, svi građani će biti obavešteni, stručna i sva druga javnost će biti uključena u eventualne izmene. Dakle, nisu tačne spekulacije da su izmene zakona o GMO spremne? Nisu tačne. Recite mi, u Mađarskoj na oko 60 km od granice sa Srbijom prave se dva nova reaktora u nuklearnoj elektrani. Sad, da li smo mi mogli nekako da utičemo na tu odluku Mađara? Dakle, da li ljudi koji žive u tom pograničnom prostoru su bezbedni? Ima li to veze sa nama? Bezbedni su. U Mađarskoj postoji nuklearna elektrana, radi više decenija. Sada ovo o čemu se govori, u stvari odnosi se na zamenu postojićih trenutno aktivnih blokova sa dva nova bloka. Ta zamena će se desiti između 2032. i 2037. godine. Radi se o savremenim blokovima visoko bezbednim. U ovom periodu do one i praktične zamene sprovode se potrebne procedure. Sada je trenutno na dnevnom
redu javna rasprava o studiji procene uticaja projekta na životnu sredinu. Mm-hmm. Srbija ne može da zabrani, Srbija ne može da osujeti nameru Mađarske da zameni ova postrojenja, jer je to stvar energetske politike suverene države i energetske politike Evropske unije. Ali Srbija može, a ne mora, a mi smo hteli da učestvujemo u samoj proceduri javne rasprave o samoj studiji o kojoj sam vam već rekla da je u toku. Ta studija sadrži mere zaštite od udesa, mere odgovora u slučaju udesa i maksimalne mere kontrole da ne dođe do udesa većih razmera od koga bi štetne posledice mogli da imaju naši građani. Ta studija nalazi se na sajtu Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine od avgusta meseca na tri jezika, srpskom, engleskom i mađarskom. Lično smo pozvali, znači, i u direktnom kontaktu i zvanično putem pošte i putem medija sve zainteresovane institucije, pre svega Srpsku akademiju nauka, univerzitete, fakultete, nevladin sektor, druga ministarstva, Narodnu skupštinu, sve smo pozvali da uzmu učešća u raspravi o toj studiji, jer mi to jedino možemo. Mi smo dobili određene primedbe, određene predloge, prosledili smo nadležnom mađarskom ministarstvu i to je ono što mi možemo. Da. Ništa mimo toga mi ne možemo i mislim da oni naši eksperti koji poznaju ovu problematiku su u pravu kada kažu da mi za sada nemamo razloga da budemo zabrinuti, niti imamo razloga da širimo paniku i nemir među građane. Da, nekoliko puta ste pomenuli tokom ovog razgovora reč protesti koji su zakazani za danas. Šta ćete vi raditi? Kakav je vaš raspored danas? Ja danas imam jako puno sastanaka. Sastanci se odnose i na budžet, odnosno agrarni budžet koji nam sledi uskoro u Narodnoj skupštini. Imamo i druge zakone koje privodimo kraju. Jurimo i pribavljamo neophodna mišljenja. Želimo da što više zakona budu što pre na dnevnom redu s obzirom na ovaj ogroman posao koji nam sledi. I naravno sledaju one uobičajene obaveze, konsultacije sa saradnicima. A šta ćete da radite kada je reč o protestima? O protestima ja uvek razgovaram sa poljoprivrednicima. Uvek ih rado primim, uvek sa njima sedim, oni odlično znaju, i satima i danima, i neće mi biti teško da ukoliko dođu ponovo sednemo, da ponovno razgovaramo. Ali nemate najavu, ja? Da, nemam najavu, ali su oni znaju da uvek od mene mogu da dođu i bez, malte ne, i bez najave, da uvek nađem vreme da ih primim i da razgovaram. Hvala vam mnogo. Na Hvala i vam. Deca iz Srbije, čije porodice ostvaruju pravo na novčanu socijalnu